Jo, jes 2 lata delo radit. Cijeli dan digni slušalcu, spusti slušalcu. Daj, ovo me indeks, ovo me potvrdu, šuti. Skapala sam. Ma ne govori mi ništa, Bune, ja sam do 12 morala, 2 studenta čak imala. I obojici morala indeks dodat. Šta ti je? Znaš ti kako je teško, Bona, dodati indeks s rukom? To ode je Bona ruka, Bune, piješ? Moja ti, ja bi na tvom mjestu razmišljala da promijenim posao. Nema druge. Pa mogu treći da sam razmišljala da znam da odem u Njemačku ili negdje ovu, s ovom dičurlijom se ne radi, majke miš. Dobar dan. Kako ste ušao? Pa bio sam tu u računovodstvu pa sam svratio, rekao da indeks pokupi. Indeks, jel? Pa ne. Koja zgodna? Pa druga. Šta studiraš? Engleski jezik. Engleski? Da. Imaš li okvir oko indeksa? Pa kakav okvir? Eto, i nemoj poludit, pa pokvir ima indeks da se razazna koji je tvoj, znači 100 indeksa i milion vam. Nemam taj okvir. A što nemaš? Pa nemam jer mi ne treba. Slušaj, pošto sam dobro raspoložena, danas daću ti indeks, ali ovo više da se ne ponavlja. Daj od engleskog puna. Evo ti. Hvala vam, doviđenja. Doviđenja. Baš. Maj, svidla bezobraznih studenata. Sram je bila, ja ne znam ko ovo odgaja. Boš sačuvaj kako se ponašaju. Ne znam, nije lako bilo kad smo mi studirali. Jel li? I sad će 2 sata. Trebalo bi referat otvoriti. Ma neka, nećemo još, neće biti da radim, ajde. Pa vidi puna reda, ko će i sad svima indeks dati. Šta misliš, odoka ovako koliko ih ima? Pa ima jedno 30 komada, a? Ajde, sačekat ćemo, nek se još napuniti. Ma odmah ćemo im otvoriti. Ajde, da se sve iskinemo, znaš. Ja. Ma može, kako god ti kažeš. Ajde, onaj, čuvaj mi se. Oću. Ovo je težak sa period za nas. Hvala ti što si bila uz mene, uvijek je to treba. Joj, i markice moja. Može ovo i ovo. Idemo ključati. Ajde. Pripremi tu sve.